Pozdrav svima, ja sam Igiplayer i pre nego što krenem ovaj video je sponzorisan od strane Wargaming. Ako ste zainteresovani za igru, kliknite na link u opisu snimka i unesite ovaj kod. Dobijete 500 golda, premium tank, T127 i slobodno mesto u garaži. Igrica je besplatna i ovo važi samo za nove korisnike i prvih 300 osoba. Ili možda 100, nisam siguran. To bi bilo to, uživajte u snimku. Hajde tankići da pokažem ovim loserima zašto nas zovu Squishy Squad. Tako je, da li ste spremni? Zašto se pojavila ova sjelica? O, vidim neprijatelje! Tako je, da li ste spremni za paljbu? Pali, yes! 3-4 njih sam ubio sigurno, pa! Oh, pff, he, samo ovo možete, ovo jedva da sam osetio. Okej, ovo sam osetio, ovo sam osetio. Beži jednu stranu! Beži jednu stranu! Ne želim ovako da otidem. Ima da čekam, dok moji ne pobede, ne izlazim odavde. Kad bih barem uspeo ovog jednog da pogodim, yes, pogodak! Zato nas zovu Squishy Squad! Nije mi bilo potrebno dugo da shvatim da je sve u veličini, zato sam izabrao tank koji ima najveću cevku i moramo ponosno da je pokažemo, podigni tu cevku u vazduh. Tako je, ovako, ovako, tankovi pokazuju svoju dominaciju. Yes, u redu, idemo, prečica. Zato sam izbacio cevku gore da moj tank može da diše pod vodom. Sve je ovo bio deo plana. Mislim da imamo problem. O da, definitivno imamo. Imamo dva neprijatelja na vidiku, samo da ih nanišanim, da napunim cevku i da ih... Pa nije ni čudo što me je ubio, pogledajte koliku cevku on ima! Pre nego što se upustimo u sljedeću bitku, moramo da nađemo nekog tenka koji ima jako, jako veliku cevku, jer to je očigledno jako bitno ovde. Molim? Ne, ovo nije cevka. Šta je ovo, čačkalice za zube? O, mislim da imamo naš tenk. O, da, definitivno. Da vidim sa kim igram. Imam veću cevku od sve vas ovde. Yes, najjači sam. U redu, šta da radimo? Ovaj put moramo da igramo malo opasivno. Defanzivno sam hteo da kažem. Tako da ima da igramo defanzivno. Ima da igramo polako, zadnji. Ej! Čoveče, pogledaj koliko polje imaš i ti si u mene udario. Ajde, biš tamo. Biš tamo. Stu tvoju malu cevku. Ne mene se sremotiš ovde. Mislim da ovaj tank ima veću cevku od mene. Ej, stani! Ej, stani da uporedimo cevke, druže! O ne, samo mi se učinilo, moja cevka je definitivno veća, dobro je, sad mi je malo lakše. O, vidim tamo crvene tačkice. O, ponovo ova sjelica, kad god se to desi umrem. Beži sa njega, samo se kri. O, okej, povlačim se nazad, ili ti? Tvoja cevka je ipak veća od moju, o, možda mogu da mu pomognem. Au, ne, možda i ne mogu, idem se i vidimo se, druže. Bilo je lepo, pozdravati te. Srećno u životu, pozdravi ženu. U redu, ovaj definitivno ima veću cevku od mene. Da li je veća? Ako stanemo ovde, da li se računa obim? Ma ne, samo počinjem da budem paranoičan, moja cevka je najveća. Sigurno. Bez upoređivanja. Moja cevka je znatno veća, da, definitivno. Wow, zašto ovoliko crvene tačkice ovde ima? Hej, hej, ide gore, ima crvene tačkice. Ponovo sjelica, beži! Iza kamer! Ponovo se pojavilo, beži! Vidimo se, rivčine! Peace out! Nemoj da se guraš, beži! Svako za sebe! Svako za sebe! Bežiš tu malu cevku tamo, sremota si! Zašto se tamo seriš, tu ili pomogli našim ljudima tamo? Samo umiru, oh, fuck you! Bitch! Ponovo me pogorio! Bitch! Ne želim da umrem ovako! Biš dole! Bitch! Tako se to radi! Idem okolo! Taktički prilaz! Onda nazad! Motherfucker! I toliko je trajalo to. Kako me je ubio? Moja cevka je veća od njegove. Mislim da nemamo izbora, morat ćemo da igramo sa tank čačkalicu. Čačkalica squad, napred! Au! Beži čoveče, pokušavam da ste imao da jedan kuluvod, beži tamo. Beži tamo čoveče, pokušavam da radim ovde, zašto ste tako bre neorganizovani? Čačkalica squad, napred u rat! U napad čačkalice! Šta se desilo? Jedna čačkalica je pala, ponavljam! Čačkalica je pala! Uništite tog protivnika! Fuck you, bitch! U redu, gotov sam, nestalo je sve u redu, mrtav sam! Oporavi se nekako, tenku! Lekar, medic! Pucaj! Okej, mrtvi smo. Zašto me nišaniš? Nemoj da me nišaniš! Nemoj da me nišaniš! Šta? Nemoj da gledaš moju cevku! Nemoj da gledaš, velika je! Piši tamo! Skloni se! Odvratan si! Mislim da će da mu ubije. Imam osjećaj da će da mu ubije. Beži vamo! Ajde druže, malo brže! Malo brže tamo! Bitka su najveće odvija, a ti se vučeš tako iza! Brže! Brže kad ti kažem! Brže! Nemoj da čekaš! U napad! Tako je, tako je!
Poslali smo ga u napad, mi ćemo hrabro da nadgledamo bitku. Da vidimo šta se dešava. U, ne pojavilo se ovo silica, beži ovamo, iza drvo. Sve je u redu, sve je u redu. Ima sve da se završi dobro. Ne, ne, nema niko da umre, nema niko da umre. Svi ćemo da se izvucemo odavde. Idemo posto u Disneyland, idemo posto u Disneyland, sve je u redu. Beži tamo i me nemo upiju zbog tebe. Ako malo bolje pogledate, ima da vidite da moj tank ima najveću cevku. Čisto da kažem, i ko je najveći tank ovde? Ovaj definitivno. O, da, ovaj je definitivno ispred nas, on je najveći. Idemo iza njega, iza njega. To je naša taktika, mi smo mali sa veoma velikom cevkom. Ima da se krijemo iza velikih tenkova, to je plan. Pokaži svoju cevku, Iggy, tako je. Neka se vide da se ne plašiš, da si hrabar. Pokaži svoju dominaciju na terenu. U redu, za sad ne vidim neprijatelja nigde. Sve je u redu, napred. Tenk, pucaj! Ponovo panika. Pucaj! Pogodio sam ga sigurno, oh fuck me. Ubijte ga, spasite me. Ha, ubio sam ga drugari, sve u redu. Tako je, pokaži ponosno svoju cevku, Iggy. Pokaži svoju cevku. Neka svi znaju, neka te se svi plaše tamo na terenu. U redu, samo, oh, nema nazad. Nema nazad. Idi napred. Napred. Ne može da se povučeš tek tako. Ja ću ovako iza tebe samo da stanem. U redu, da li mogu da uveličam, mogu, eno ga tamo je. Bitch. To je bio pogodak, zar ne? Pojma nemam. Iggy ima da umre, povlačenje. Napuštaj svoj položaj, Iggy. Pokaži cevku gore visoko i napusti svoj položaj. Peace out, bitches! Svako za sebe! U redu, sada ne, prijatelji, nemaju pojma da ću ja da im pričam ovako iza leđa, jer sam totalno mali i mogu to da izvedem. U redu, jedno ga tamo je. Ajde, Iggy, napani ga odozgo! Ima da ga stisnemo, ima da napravimo sandvič od njega. Oh, možda i nećemo. Odakle me pogodio? U redu, ovdje definitivno ne može da me pogodi. Imamo jednog tenka ispred nas. Vidim ga, tu je. Sada će on ovdje da izađe. Da li on mene može da vidi? Najverovatnije. Ali mi ćemo da mu priđemo od nazad. Ima da umremo najverovatnije, jer sad tek vidim. Ne, to je bio moj kill. Brode, nije metao. Bitch, pogodio sam ga. To je bio pogodak, drugari. Molim lepo. Pogledajte kako lep tank imam. Ima i pticu sa strane. Ovo definitivno ima da mi osigura pobedu. Ajdemo, idemo, squishy squad. Nemojte da se razvrćete tu, nego krećete gore, pre. Vidim vas. Zašto samo sediš? Idi u napad tamo. Pogledajte ih, pogledajte ih. Pola AFK. Report. Bitches. Report. Idemo vamo. Mi se ne plašimo. Mi ne poznajemo reč značenje kukavica. Mi smo samo hrabri muževni. Pokaži cevku gore, Iggy. Tako je, pokaži cevku. Ima da im se prišunjamo od raza, to je moj plan. Kao što možete da vidite, moj tank ima kamuflažu. O, idemo ovako po vodu. Niko ne očekuje da tank ide po vodu. Tako, tako, stani tu. Neprijatelj je, eno ga tamo. Neprijatelj ga, eno ga tamo. Brzo ko drugi kamen, brzo. Sedi ovde. Sedi kod ovog mrtvog tanka. Niko neće da posumnje da se tu nalaziš. Bježi dalje. Nemam pojma gde se nalazim. Uopšte kao sam negde na sredinu mape, nemam pojma. I svi se gađaju, a ja ne znam gde sam. O, vidim jednog. Iza ga gađaj. To je bio pogodak. Zašto je moj tank ovoliko slab? Gađi ga nazad, to mu je slaba tačka. Sad, sad. Pogodio sam ga, zašto neće da umreš, čoveče? Šta imaš, kakav ti je to oklop? Šta si ti, Iron Man? I ukrao mi je neko kill. Fuck you, bitch! Ne želim da umrem. Ne želim da umrem. Ne želim, ovo je najduže što sam uspio da obstanem u ovu igricu. Skači dole! Daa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 a
Odigrali smo dovoljno meča da znamo šta radimo. Prvo, podigni cevku gore. Tako je, svi staju da smo dominantni. Drugo, pali. Tako je, da zaštitimo svoju teritoriju i da privučemo sve ženke. Treće, sakri se negdje u zbunji, čekaj se rad završi. Nisam ovde. Ne vidiš me? Vidite da je kamuflaža uspela. Uopšte nije znao da sam tu. Ej ti tu, šta radiš? Beži tamo u rat. Nemoj da se kriješ kao kukavica neka. Cevku gore. Znam da nisam neki ekspert igrač u ovoj igrici, ali mislim da to što sam otvoreno nije najbolja ideja. Sam možda me pogodi. Mislim da sam... Help, I need somebody. U vodu, ispod most, beži ispod most. Ispod most. Tako je, ovdje si na sigurno. Drugari, imam plan, ideju, revolucionarnu ideju. Ima da se sakrijemo iz ove baraki ovdje. Izgleda da smo pobedili.
Виктори! Ха-ха, погледайте! Погледайте колико велика цевка, тако е! Упоредите ваше цевки са мојам, затем се убите! Бич! Минус 764, окей, готов сам! Вреду, овај... О, вау, окей, ти знаш да ми треба јако пуно време, а? Уби га! Да ни мртав! Мртав је! 764 дејмидж, човече, то је било јако много! Мнифик! Имао сам највећу цевку и све, како сам умро! Сад играм озбилно, нема више шале! Аааа, бич! Минус 45, свич, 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 имамо јоше... Залепи се у њега! И пуцај! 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 Мој тенк неће да опали! Покварен тенк! Прорат ми је покварен тенк! Молим лепо! Дали ће да умре некад? Убио сам га, другари, убио сам га, све у реду! Све у реду, нагурао сам го у зграду! Промашио сам га! Читери! Читери! Се што тамо читери, кажем вам! Завршиће овој епизоду овде, кликните на линк у опису снимам како и ви желите да играте World of Tanks. Ова игрица је јако компетативна и захтева одређени скил, бит ћу искрен са вама, не можете само да уђете и да будете добри одједном, али ако потребите онај мој код, добијете предност, нема на чему другари, то је само зато што вас волим и зато што знам да ће да оставите лайк на овај видео. И као и увек, видимо се у следећој епизоди, ћао!